Mislim da polako izlazimo iz te krize i da već ljudi koji se vakcinišu i mere koje sprovodi i susedne države koje sprovode, a posebno mere koje sprovala Republika Srbija, da imamo veliki broj vakcinisanih ljudi i po našim kontaktima vidimo u sportsko-turističkom centru da je to krenulo polako da se mrda od nule, da je počelo da interesovanje ljudi za podnožje Stare planine, da je počelo u severnom delu naše opštine, mi imamo planinarski dom Senokos, koji je već počeo da se eksploatiše, mi imamo najave već tri grupa leti koje će zauzeti planinarski dom, koliko sam ja čuo, smeštenje kapaciteti na Staroj planini su skoro svi prebukirani za letos i to me raduje. Naši turisti počinju da se okreću našoj prirodi, da našoj zemlji i borave u našem mestu. Mi zaista nismo do sada imali prilike da ugostimo toliko, u stvari u narednom periodu ćemo ugostiti toliko organizacija koje će doći u našem planinarskom domu u Senokosu, koji je spreman i čeka potencijalne turiste. Imamo najave biološkog udruženja iz Josip Pančić koje će doći boraviti 10 dana. Imamo par folklornih udruženja koji će doći sa svim svojim saradnicima da borave. To je zauzetost negde, njihova će biti 100 učesnika u mesec dana i biološko udruženje još 10 dana. Imamo lovačko udruženje, imamo izuzetnu saradnju sa lovačkim udruženjem Vidlič, koje takođe dovodi svoje prijatelje iz drugih država koji će boraviti u planinarskom domu Senokos. Tako da slobodno mogu kažem da je taj deo Stare planine počeo da živi i mi ćemo u narednom periodu tu našu planinsku biciklističku signalizaciju staviti u podnožju Stare planine i ka vrhu Srebrna glava i oplemeniti naravno kroz klupe, letnikovce, signalizaciju i sve ostalo što jedan, da kažem, jedna turistička regija, jedan turistički deo treba da ima. I naravno, mislim da ćemo u periodu koji sledi dobiti dozvolu da organizujemo manifestacije koje slede ovde kod nas, Staribrodsko sportsko leto koje okuplja velike broje sportskih ekipa iz Republike Bugarske i Srbije. To je turnir u malom futbolu koji je tradicionalno se održava po 57. put, treba da se održi naravno. I vidjet ćemo kako će uz dogovoru s opštinom ta dalje izgledati. Mene samo raduje činjenica da polako izlazimo iz te krize i ja u odnosu na ove informacije koje stalno dobijam i upite o smeštajima, o cenama, o svemu ostalom koje dobijamo stalno putem našeg zvaničnog maila, vidim da su turisti krenuli da razmišljaju o svojim letnjim odmorima i organizacije naravno i mislim da će Dimitrov u narednom periodu izaći iz te krize i da ćemo se izboriti, da će, da kažem, se turizam vratiti na velika vrata i sve ono što mi radimo da pokažemo u punom kapacitetu.